Baš je cool što nas je Moon pozvala na njen rođendan. Da, pozvala je samo nas od celog kampusa. Da, bit će žurka cele noći. Cool. Ne sviđa nam se ovde. Tako je čudno. Ma hajde, devojke, super je ovde. A, Slike se pomeraju. Zašto ste vi došli, luzeri? a? Moon nas je pozvala na njenu žurku. Imamo čak i pozivnice. I mi imamo pozivnice. Pa šta? Pa ništa. Košarkaši? Luzeri? Šta vi radite ovde? Kako šta? Došli smo na Mooninu zabavu. Da, mislio sam da ćemo biti sami ovde. Tačnije, i mi smo mislili da ćemo biti sami ovde. Zdravo svima. O? Dobrodošli u moj dom. Zdravo, Moon. Izgleda da su svi koji su pozvani došli. Aha. Osim Amine, prehlađena je. Baš mi je žao što je bolesna. Ali među vama se nalazi neko ko nije trebao da dođe. I nije dobio pozivnicu. Dance, može li da me vidi? Ako misliš da te ne vidim, glupi košarkašu, varaš se. Izlazi iz moje kuće. Dak, vidite. Moon, molim te. Ja želim na tvoj rođendan. Želim da se zabavim. O, idemo opet. Opet počinje. Odlazi bejzbolisto. Nemoj da propaštavaš žurku. Nice, odbi. Ali ja želim da ostanem. Dobro, može da ostane. Dobro sam raspoložena danas. Svi za mnom. Napravila sam ovu tortu sama. Nešto je napisano na torti. Da, piše srećna smrt. Moon, obećala si zabavnu žurku. Pa gde je? Počet će zabava kada moji prijatelji budu došli. Prijatelji? Moon, nisi spomenula da imaš prijatelja osim nas. Da, mi ne znamo ništa. I mi. I mi. Zamolili su me da ne pričam o njima. Pa kada ti tvoji prijatelji dolaze? Neće sami doći. Moramo da ih pozovemo. Prijatelji Moon, hajde, očekujemo vas. Smiri se, luzeru. Pa hajde da pozovemo tvoje prijatelje i da se zabavljamo. Da bi prizvali moje prijatelje, moramo da se držimo za ruke i da izgovaramo čini. Ponavljajte za mnom. Neka vetar duva i gromovi udaraju, neka moji prijatelji dođu u kuću. Neka vetar duva i gromovi udaraju, neka moji prijatelji dođu u kuću. Neka vetar duva i gromovi udaraju, neka moji prijatelji dođu u kuću. Pa jesu li došli prijatelji? Moon je nestala. Ona je stvarno nestala. Možda je ispod stola. Nije ovde. O, čoveče, Moon je nestala. To je baš zabavno. Mislim da je sve ovo neka glupa šala. Moon nas je prevarila. Idem kući. I ja. Zaboravite na zabavu. Da, i mi idemo kući. U redu, društvo, idemo. Ovo je samo još jedna besmislica. O, Moon je ostavila tortu. Poješću je. Babol, jesi li poludeo? Šta ako je začarana? Tonka je u pravu. Okej, dosta. Ne želim više ni minut da provedem u ovoj jezivoj kući. I Moon je stvarno budala. Benz, vrata su se zatvorila. Jel se šališ? Zar ne možeš da ih otvoriš? Skloni se. Čoveče, stvarno je zatvoreno. Gubite se, košarkaši. Mi idemo kući. Da, vrata su zatvorena, neće moći. Moramo naći drugi izlaz. Jel to stvarno zatvoreno? Na, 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 na. Požurite. Ne želim da se pored ovoga izgubimo. Idioti. Društvo, dođite ovamo. Vidite šta sam našao. Izgleda da je ovo njena dečija soba. Čoveče, baš jeziva soba. Wow, pogledaj, ovdje ima puno igračaka. Društvo, vidite, slika male Moon. Tako je čudna.
Vratite sve na mesto. Nemojte ništa više da dodirujete. Ovo je možda neka zamka od Moon. Ben, smiri se. Ovde nema zamki. Ove igračke se rastežu i do 6 puta i onda se vraćaju u originalan oblik. Rekao sam da ne pipaš. To znači da ne pipaš. Idem sad da nađem izlaz iz ove jezive kuće. Ko ide sa mnom? Mi ostajemo. Pa dobro, vi ostanite, tupani. Dance, pogledaj. Ovde ima papirić. Tamna strana sile je uvek budna. Ja imam papirić. Spoznaj novu silu rastegljivosti. Wow, moj Darth Vader je postao još jači. Da, sada se moj C-3PO rasteže. Moj je jači i još otporniji, ali moj je još bolji. Zdravo, hajde da se igramo. Ko si ti? Ja sam Emily. Ja sam Duck, a ja sam Dance. Da se igramo zajedno sa Stretch Armstrongom. Naravno. Evo, Emily. Rasteži ovog miniona kao ja. Bez brige, neće se pocepati. One se baš dobro rastežu. Sviđa mi se. Emily, vidi, možeš čak vezati i čvor. Cool, mogu li da se upletu? Pa mogu se lako razvezati i vratiti u originalan oblik. Jako cool, obožavam Stretch Armstrong. Dobro, moram da idem. Moja prijateljica me očekuje. Danas joj je rođendan. Ćao, Emily. Nisam mogao da nađem izlaz, sva vrata su zatvorena. Šta vi radite, tupani? Benz, mi testiramo najnovije moći Stretch Armstronga. Da, zamisli, igrali smo se sa Mooninom drugaricom. Kakvom bre drugaricom? Ovde nema nikog, o čemu pričate? Pratite me, idemo da nađemo izlaz. Društvo, ovo je garaža. Ovo je haos, a ne rođendanska žurka. Ja sam već gladan. Smiri se, Nice, sve o čemu misliš je hrana. Bolje misli o tome kako da izađemo odavde. Društvo, ovo izgleda auto Mooninih roditelja. To nije auto, to je kanta sa šrafovima. Da, sav je rđavi star. Hej, duhovi Mooninih roditelja. Gde ste? Izađite. Vidite, stojim vam na autu. Puzzle, siđi dole. To nije tvoj auto. Ma, ne zanima me. Ništa mi se neće desiti zbog ovoga. Puzzle, okreni se. Haha, kao da duh stoji iza mene. Neću pasti na to. Puzzle, okreni se. Dobro, okej. Bežimo! O, pogledajte, nekakva soba. Deluje kao spavaća soba. Fuj, kako jeziva lutka. Nikada tako nešto ne bih kupila, fuj. Zašto nas je ova veštica zaključala u svoju kuću i ne pušta nas napolje? Zašto smo uopšte i došli na njenu zabavu? Čak se ni ne družimo s njom. Aha. Zdravo, ja sam Emily. Hajde da budemo prijateljice. Ko si sad pa ti? Ja sam Emily. Kako se vi zovete? Ja sam Laura, ovo je Olivia. Emily, nećemo s tobom da se družimo, baš izgledaš jezivo. I nije nam potrebna nova prijateljica. Idi odavde. Kakve glupače. Ti si glupa. Hoću da idem kući. Hoćeš li prestati da plačeš? Svi želimo da idemo kući. Ja stvarno hoću da idem kući. Kako mi je hladno. I meni. Ako me Moon još jednom pozove na rođendan, neću doći. Kunem se. Neću ni ja, ovde je jako jezivo. Goofy, prestani da hrčeš. Zdravo svima. O, Moon se vratila. Moon, pusti nas napolje, hoću da idem kući. I hladno nam je. Nisam vas držala. Vrata su sve vreme otvorena. Totalno sam zaboravila. Lajkujte video, subscribeujte se na kanal, kliknite zvonci i očekujte nove epizode. I stvarno lajkujte video. Keymaster ne voli kada ljudi gledaju videe, ali ih ne lajkuju. Say no, I'm not like you, I don't think that you get it.
Zdravo. Čoveče Moon, kada ćeš prestati da nas plašiš i pojavljaš se nijotkuda? Danas je moj rođendan, pa vas pozivam sve. Moon, ti si rođena na Halloween? Baš nemaš sreće. Zdravo, ružičaste. Moon, uvek nas uplašiš. Eto vam. Šta je to, Moon? Pozivnica za rođendan. Biće žurka kod mene, hoćete li doći? Ti nisi moja prijateljica i niko te ne zove na moj rođendan. Ma beži bre. Zdravo svima. Moon, zašto sve plašiš tako? Pozivam vas na moj rođendan. Pravim žurku, bit će zabavno. Moon, zar si rođena na Halloween? Samo se desilo. Požurite momci, svi su već u kostimu, a mi nismo. Da, brže malo. Amina, ja prosto volim Halloween. I ja. Zdravo. Luzeri, zašto nas plašite? Amina, samo smo htjeli da znamo. Hoće li večeras biti noć strašnih priča? Naravno, društvo, ipak je Halloween. Da. Luzeri, kao i uvek. Uvek prvi. Zdravo. Čoveče Moon, kada ćeš prestati da iskačeš nijotkuda? Polomila sam cvetić zbog tebe. Danas mi je rođendan i pozivam vas sve. Moon, zar si rođena na Halloween? Moon, baš nemaš sreće. Pravim žurku kod mene. Hoćete li doći ili ne? Naravno da ćemo doći, mi smo prijateljice. Baš sam uzbuđena. Čoveče, tako mi je žao male ruže. Pa šta misliš o mom kostimu? Nice, jeziv kostim. Zar nisi mogao da smisliš nešto kreativnije? Klovn. Da. Pazili si li poludeo? Pogledaj sebe. Ti nosiš kožno odelo. Ideš kao neki bajker na žurku. Nice, si ti poludeo. Kakav bajker? Ja sam zapravo šišmir. U redu, idem ja da potražim drugi kostim onda. A mi ćemo ići da krademo slatkiše od ovih luzera. O čoveče, kakav užas. Mandy, sladosti ili gadosti? Luzeri, odlazite odavde. Inače ću vam ja dati gadosti. Mandy, ti si zla. Šta si to rekla? Srećan Halloween, ministratoru Mandy. Idemo, Goofy. Zdravo, drugarice. Čula sam da pravi žurku za svoj rođendan. Doći ću. Zapamti jednom za svagda, ti nisi moja prijateljica i niko te nije pozvao na moju žurku. Glupa kozo. Mi smo male, mi smo slatke, volimo krvi ubijanje. Happy Halloween! Ha! Voli, jesi li glupa? Ja sam rekla ha, a ti si rekla ha. Radiš pogrešno. Trebalo bi da kažeš ha. Pokazat ću ti ja. Vidjet ćeš. Samo pokušaj. Pokušaj da mi naudiš, vidjet ćeš šta će da se desi. Hej, ne plašim te se. Uopšte nisi strašna. Strašnija sam od tebe. Zar ćeš opet da počneš? Zamenit ću to tvoju roze glavu bundevom. Pa i tvoja glava je roze zapravo. Jesi li poludela? Ti si poludela. Zdravo, ružičaste. Moon! Preplašila si nas. Nema šanse. Svi me se plaše na kampusu. Eto vam. Šta je to, Moon? Pozivnica za rođendan. Žurka je kod mene. Hoćete li doći? Da, doći ćemo. Veoma se radujem. Zdravo, Mandy. Šta želiš? Ništa. Mandy, pomozi mi. Mandy, pomozi, ukrali su me vanzemaljci. Ponka, pogledaj, moje oči ispadaju. Ne. Čini mi se kao da sam slep. Prestani da jedeš slatkiše, oni su zaostale. Samo ću uzeti malo. Ponka, pogledaj, otrovna kobra me napada. Dilane, kulje što si se toga setio. Ako nam ponestanu svi slatkiši zbog vas, morat ćete da kupite još. Čoveče, pusti me da idem. Rekoh, pusti me. Okej, stop. Pusti Kamila, prestani da ga vučeš. Hej, luzeri, dajte slatkiše. Želite slatkiše? Pa da. Hoćete nam dati slatkiše? A možete dati i mom prijatelju vanzemaljcu takođe. Ako ih želite, kupite ih. Zapravo, za noć veštica svi daju slatkiše, ne prodaju ih. Pa mi ne dajemo, mi prodajemo. Wow. Šta je bre to, Dak? Gde je tvoj kostim? Pa jel se šališ? Evo tu su, mi smo duhovi.
Dag, jesi li glup? To uopšte nije smešno. Niko na kampusu se neće uplašiti dok nosiš to. A zašto ne, Benz? Benz, meni je zapravo strašno. Ja se plašim duhova. Kakvog duha? To je platno sa 2 rupe. Benz, molim te, veruj mi. Sve devojke se plaše duhova. Definitivno će se uplašiti. Benz, ja se stvarno plašim. Benz, prestani da kukaš. Obuci svoj kostim. Nadam se da nećemo biti kao idioti ovim kostimima. Ako se Laura ne uplaši, ja ću te izbaciti iz tima. Dance, najbitnije ti je da radiš ovo. Wow. Wow. Hej, društvo, čekajte. Luzeri, danas mi je rođendan i zovem vas kod mene na žurku. Biće mnogo zanimljivo. Pa ne znam baš. Imamo mnogo da radimo. Verovatno nećemo doći. Pa dobro, nema veze. Ali doći ćemo. Očekujem vas večeras. Nemojte da kasnite. Čak, šta ti treba? Mandy, jesi li vidjela moj telefon? Izgubio sam ga. Od toliko sam imao cool slika i snimaka u njemu. Nisam ga vidjela. Ne ometaj me dok radim. U redu, proverit ću ovde. Rekla sam ti odlazi i ne ometaj me dok radim. Okej, idem da vidim u kafeteriji. Čoveče! Šta se dešava? Laura, jesi li spremna? Uskoro je vreme za strašne priče. Pa gde ti je kostim? Moj kostim je u ormariću, ali ormarić neće da se otvori. Daj ja da pokušam. O čoveče, zaglavilo se. Šta ćeš da radiš? Ne možeš na Halloween zabavu bez kostima. Laura, ne brini se. Idem po momke da pitam za pomoć. Oni će ti otvoriti ormarić. Stani! Ne ideš nikuda bez nas? Želiš da momci vide prvo tvoj kostim? Dobro, samo sam htjela da pomognem. O, svetla su se ugasila. Mama, plašim se. Gabi, smiri se. Samo je nestalo struje. Wow. Duhovi! Wow. Košarkaši? Jeste li poludeli? Znate li koliko smo se uplašile? Benz, stvarno sam se uplašila. Benz, jesam ti rekao da će biti uplašeni? Da, i ja sam se za malo upiškio. Tišina, Dance. Pa, devojke, jeste li spremne za malo strašnih priča? Pa, Benz, deluje da neću ići. Ormarić mi se pokvario i moj kostim je unutra. Onda ćemo ići bez Laure. Olivia, Gabi, idemo. Čekajte, ne idemo mi nikud bez moje Laure. O, ura, upalilo je. Benz, ti si najbolji. Jeste li vidjeli kakvog momka imam? Momci, prestanite da se zanosite. Nije smešno. To nismo mi. Zdravo svima. Ah! Moon, zašto si nas uplašila? Pozivam vas sve na moju žurku. Biće mnogo zabavna večera. Moon, zar si rođena na Halloween? Samo se desilo. Očekujem vas. Sve osim njega. Zašto, Moon? Pa ne sviđaš mi se. Moon, molim te, pozovi me. Ja također volim rođendanske žurke. Rekla sam ne. Loser. Ja želim da idem na rođendansku žurku. Želim da se zabavim. Zar će da leži na podu i plače sve vreme? Ustani, Dak. Nemoj da nas blamiraš pred devojkama. Ali želim da idem na žurku. Dobro, ići ćeš na žurku. Pričat ću sa Moon. Hvala ti, Benz. Ti si najbolji kapiten. Kako slatko. Jesu li svi spremni? Onda možemo da počnemo. Samo da požurimo, da se duhovi ne razljute. Društvo, ako želite da čujete strašne priče, lajkujte video i subscribeujte se na kanal. Kliknite zvonce i očekujte nove epizode. I ćao svima! Work until you die, you know that's true. Have you thought it through? 'Cause you love to tell me what to do. Say no, I'm not like you, I don't think that you get it. You should go and get out, I'll make you regret it. Someone like you should worry about, maybe you do. Društvo,
Društvo, znam da svako od vas zna makar po jednu strašnu priču, ali neće svako da priča priču. Samo onaj koga izabere duh. To nije tačno, lažeš. Ponoć je već došla. Vreme je da idemo na kampus. Nadam se da će ova noć biti najstrašnija. Amina! Bliznakinje, šta radite ovde? Nećemo da idemo na Halloween. Zašto, devojke? Danas ćemo svi biti na kampusu i pričat ćemo strašne priče. Zato što smo se posvađale. Da, i neko uvijek ima glup izraz lica. Kao i ti. Pogledaj se u ogledalo. Glupačo, pa koga je briga, ne moraju da dođu. Ne, Stef, čekaj, idemo svi zajedno. Devojke, imam ideju kako da popravim sve i vaše raspoloženje. Pratite me. Happy Halloween! Pusti me da idem, ozbiljno. Dobrodošli u pakao. Mi smo male, mi smo slatke, volimo krvi i ubijanje. Happy Halloween! Au! Svi izgledaju tako zastrašujuće prelepo. Stigli Najbolji su najbolji. ovde. Happy Srećnu noć, Halloween! veštica. Biće veoma strašno. Dušice, sad ću ti ispričati jako cool strašnu priču. Viola, uđi više. Amina, izgleda su svi došli. Možemo da počnemo. Društvo, znam da svako od vas zna strašnu priču, ali pričat će onaj koga duh izabere. Hoću ja. Društvo, pre nego što počnemo, najvažnije je da zapamtimo da su se kapije pakla otvorile na noć Halloweena i zatvaraju se sljedeći dan. Tako da je najvažnije da ne razljutimo duhove. Smiri se, Dak, nije vreme. Pa da vidimo ko će prvi da priča priču. Devojke, stavite vaše ruke sa mnom. Slovo T. Twins, bliznakinje, recite nam. Naša priča je o dve bezobrazne male devojčice. A vas dve? Ne o nama. Jednom davno, dve devojčice su stvarno htjele da idu na ples. Ali mama nije dozvoljavala. Bile su jako razočarane, ali su svakako otišle. Mnogo vremena je prošlo, ali se nisu ni vratile. Mama je počela jako da se brine. Zvala je policiju, bolnice. Nigde ih nije bilo. Jel ona pozvala policiju? Bubble, ne smetaj. Ššš. Prošlo je sat vremena. 2, 10. Ali devojčice se još uvek nisu vratile. Mama je izgubila nadu. Ali odjednom, neko je pokucao na vrata. Jesu to bile devojke? Puzzle, saznaćeš uskoro. Sačekaj, nije vreme. Mama je brzo otvorila vrata, nadajući se da su to devojčice. Ali kada ih je otvorila, videla je nešto jako strašno. Šta? Na pragu su se nalazila 2 para cipelica i u njima noge do kolena. I poruka. Šta je pisalo u poruci? Pa pisalo je: mama, vratile smo se. Čoveče, trebalo je da slušam mamu i da ne idem na ples. Baš zato ja ni ne idem na ples. Noge su mi veoma važne. Devojke, vaša priča je bila jako strašna. Da vidimo koga duh sledeće bira. Slovo O. Olivija, duh je izabrao tebe. Okej, duhovi, slušajte moju priču. Jednom davno, jedan veoma mali grad je posetio mađioničar sa veoma žutim zubima. Jel to zato što ih nije prao? Verovatno je jeo mnogo slatkiša. Goofy, i ti jedeš mnogo slatkiša i tvoji zubi su žuti. Olivija, nastavi. Sljedeći dan, mađioničar je pripremio performans i oduševio sve u gradu. Doneo je veliku crnu kutiju na stage. Veoma veliku, dovoljno veliku. Benz, mogu li sada da počnem? Rekao sam ne. Pa kada onda? Sačekaj. Kada je otvorio kutiju, bila je potpuno prazna. Mađioničar je pitao nekoga iz publike da dođe do kutije. Niko nije prihvatao, osim jednog hrabrog momka. Momak je ušao u kutiju i mađioničar ga je zatvorio.
O, zašto? Zašto je uopšte ušao? Svi znaju da se crne kutije ne trebaju dirati. Nice, šta ako je bio radoznao? Ja bih to isto uradio, samo zbog znatiželje. Kada je publika pitala mađioničara da otvori kutiju, vidjeli su da je momak nestao. A, stvarno? Možda su mu noge ostale, kao kod malih devojčica. Nije bilo ni nogu. Čoveče, to je strašna priča. Šta se onda desilo? Posle toga, ljudi u tom gradu su počeli da nestaju, jedan po jedan. Policija je bila u šoku, tražili su ljude svuda, ali nisu mogli da ih nađu. I ljudi su nastavili da nestaju. To je baš mistično. To nije mit, to je potpuna stvarnost. Mnogo vremena je prošlo i policija je odlučila da pretraži kuću mađioničara, u kojoj je držao crnu kutiju. Kada su otvorili kutiju, unutra se nalazilo... Šta su našli? Pričaj brže, čoveče, ne mogu više. U velikoj crnoj kutiji pronašli su neku lepljivu crvenu tečnost. Pa je li to bila krv? Ne, nego kiselina. A kada su policajci dodirnuli tečnost, ruke su krenule da im se tope. I onda su shvatili da je mađioničar ubio ove ljude i stavljao ih u crnu kutiju. Mama, plašim se. Sada ću se plašiti mađioničara. Benz, mogu li sada da počnem? Rekao sam ne, vreme još nije došlo. To je bila veoma strašna priča. Devojke, da vidimo ko je sledeći. Slovo G, ali imamo dvoje ljudi. Gabi i Goofy. Ko želi da priča priču? Ja ne želim, plašim se. Neka Goofy priča. Dobro, Goofy, hajde. Spremite se da čujete priču koju su mi ispričali duhovi lično. Jednom davno bila je jedna devojčica čija je baka preminula i ostavila je zeleni disk. A zajedno sa njim bila je i poruka. I šta je pisalo u poruci? Poruka je glasila: nikad nemoj da pustiš zeleni disk. Šta, stvarno? Ozbiljno, ali znatiželja je savladala strah i devojka ga je ipak uključila. Zašto? Ako je u poruci pisalo ne, rekao je radoznalost, toliko teško da se razume? A onda kada je uključila disk, čuo se glas. Zelene oči su se pojavile na zidu i one će ugušiti tebe i tebe. Mene, tebe. Pokazao je u mene. I ne zanima me, nisam uplašen. Sljedećeg dana i majka joj je preminula, ali ona nije shvatila da je to zbog diska i opet ga je uključila. A onda su preminuli i njen tata i brat i sestra. Jel ona glupa? Kako nije skapirala da je to zbog diska? Da je bila pametnija, ne bi puštala taj glupi disk. I kako se sve završilo? A kada je devojčica uključila disk i treći put, zelene oči su se opet pojavile na zidu i vrat je počeo da je steže. I ona je vikala: u pomoć, ali niko je nije čuo i onda se ugušila. Wow! I to sve zbog tog diska. Briga me za sve. Čim stignem kući, bacit ću sve bakine diskove. Slovo L. Laura i Leja. Ja ću pričati priču. Pustite, neka priča ona. Hajde, Laura. U jednoj kući živela je porodica, mama, tata i mala devojčica. I ova devojčica je stvarno voljela da provodi vreme na YouTube-u i gledala je razne videe. Jel gledala i Kampus? Naravno da jeste, svi gledaju Kampus, ali napravila je veliku grešku. Pogledala je sve videe bez da se subscribe-uje. Bez subscribe-a? Jel to može? Da, može. Samo ne klikneš na crveno dugme. To nije u redu. Ako gledaš nešto što ti se sviđa, samo klikneš na dugme. Ja ne volim uopšte svetle boje. Tako da uvek klikne na crveno dugme da bi postalo sivo. I jednog dana, kada je gledala neki video, kompjuter joj se isključio. Došla je do mame i pitala da uzme telefon, da nastavi da gleda. Kada je ponovo počela da gleda videe, pala je u nesvest. I tako je izgubila svest. Jadna devojka. Verovatno je udarila glavom o pod. Kada se probudila u bolnici, pitala je sestru za telefon. Samo 1 sat kako bi završila gledanje videa, ali bez subscribe-a. I tačno sat vremena kasnije,
Ekran je pocrneo, a na crnom ekranu je pisalo: danas ćeš da umreš. Pa je li umrla? Ne, imala je sreće. Pronašla je drugi telefon i subscribe-ovala se na sve kanale koje je gledala. Wow! Pa poruka je veoma jasna. Ako gledaš svoj omiljeni kanal, subscribe-uj se. Bilo bi mi žao da je umrla. Meni ne. Pa Benz kada? Uskoro. No. Ok, da vidimo od duha ko je sljedeći. Ja ću sljedeće da pričam priču. Moja priča će biti o bezobraznoj devojci koja se zove Moon. Moon? Da, ona vas hrani lažima. Priča neku priču o njenim roditeljima kako su umrli u saobraćajnoj nesreći kada je imala godinu dana. Moon, zar si se šalila sve ovo vreme? Ne, ja nikada ne lažem. Kada si bila jako mala, roditelji su ti se odrekli i postala si siroče. Zato što si bila jako čudna. A sve te priče o tome kako su ti roditelji umrli su lažne. To nije tačno, lažeš. Benz, sada je definitivno vreme. Ustajte, momci. Društvo, napišite u komentarima koja priča vam se najviše svidjela. Lajkujte video, subscribeujte se na kanal, kliknite zvonce i očekujte nove epizode. I svi, ćao! Ćao svima! Say no.